Drži! Vidi ovaj Bob Marley. Daj malo. Daj malo Mileta. Evo ga moj kum, brate. Kume, nema iznevriš. Ja kako ti oku majku tjebe mene prvo pitao, brate. Hvala duva, idemo! Dobar kume, ovaj kume. Ajde, celi. Ne, nego Rade će mene da ženi, a ja ću njega. A Žiža ti ćeš mene, može? A Žiža će mene. Jo! A ti ćeš mi krsti ženska. Buđo, ti ćeš mi čerku. Ajde! Vučko! Umre, brate, umre. Koliko ima sati? Miljenko. Imamo vremena. Miljenko, kreći. Nećemo, neki duže će biti tamo. U 9 krećemo. Noži duže ostanemo. Aj svako po 10 sekundi ima fore, ne mogu čekat toliko. Dobre. Ja mislim da Tara! To! Vesel je ova pesma i malo pre bila. Šta će to da bude večeras? Evo vas udarilo malo glavu. A? Udarilo malo? Mene vodka cepa više nego ovo sve. Pa daj malo saperen i ja grlo. Daj malo saperen grlo. Evo mi je pivo. No, bažnicu otvoje. Ne znaš da piješ. O, dobro. Aj mene snimajte malo. Aj Rade, posle tebe sam ja, požuri. Imaš jedna, imaš dve alkalne baterije, stavimo u moj digital, znaš kako ono, brate, ovo, šima tu. Brate, strošila mi si ovo, imam još 2 za večeras tamo. Ajde, kupit ću ti ja, daj sad samo, brate, da snimam. Nemaš gde da kupiš. A? Aj mogu ja da ubacim u moj, drži ja da snimam dok ti ostalo. Pa daj, brate, moj veliki snimak, brate. Koga? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when it come for you? Bad boys, what you gonna do? What's up?